Ovo je bilo tako voda. Dolazi sad oni preko Pavlije. Ovo je tamo. Reći voda da ide, da. Evo ga most, pa je prevoda tam. Evo pogledajte. Ide tu. A vam. Pirotsko polje. Sva mehanizacija pirotska i na terenu svuda se radi, ali koliko je moguće da se radi, vidjet ćemo. Ljudi su ljuti, unazvereni, sve im je. Ovo je onaj deo gdje je vaš. Pogledajte. Prisjanski put.